Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu mojih Top 11. Ovoga puta kao specijalnog gosta imamo jednog pripadnika mlađeg talasa, a mogu slobodno da kažem taze fudbalskog penzionera. Reč je o Gojku Kačaru. Gojko, veliki pozdrav i dobrodošao konačno kod nas u rubriku Top 11. Dobar dan vama i svim gledacima. Kako je u penziji? Je li teško bez lopte, bez treninga? Pa iskreno uživam. Uživam u penziji. Lepo mi je, ne nedostaje mi sad fudbal da kažem iskreno, ali u svakom slučaju sam aktivan, bavim se svim sportovima kojima nisam mogao da se bavim dok sam bio aktivan i lepo mi je za sad. Kao neko koji je uvijek bio u trendu i sad se baviš sportovima koji su u trendu. Nema više lopte, tu je loptica i da. Sad je reket u rukama. Padel koji je prosto uopćinio ceo svet. Da. Lep sport, vrlo jednostavan i lako je za naučiti. Pored padela obožavam tenis. Tenisu igram redovno, a i ponekad odigram i partiju golfa. Bravo. Rubrika Top 11. Čuo si već koje su propozicije. Dakle, iz svakog kluba za koji si igrao u karijeri moraš da izvučeš bar jednog igrača. Iz reprezentacije smeš samo jednog pod uslovom da sa njim nisi igrao ni u jednom klubu. Eto, kratko i jasno. I lako. Da. Krećemo od Vojvodine. Tvoj debit za seniorski tim je bio tamo neke 2003. godine i to protiv Crvene zvezde. Prvo pa muško. Da, sećam se dobro tog perioda. Igrao sam još za omladinci i samo su mi direktor kluba me nazvao. Ja nisam ni trenirao sa prvim timom, samo me nazvao i rekao ponesi kopačke kostobrane, sedaš u autobus, danas u 6, polazak. Polazit, ja. I idemo za Beograd. Crvena zvezda je u to vreme slavila titulu i to je bilo pretposlednje kolo, čini mi se, i tako uzbuđenje da nisam znao gde sam. I na moju najveću sreću desio se taj debi, ušao sam 5 minuta pred kraj, sećam se, Crvena zvezda je slavila titul i bilo je oko 35.000 ljudi. I dobro se sećam da je Krasić tada izlazio, to mu je bila, eto, možda pretposlednja utakmica, a moja prva, i on je izlazio i tada se on već bio prodao za CSKA iz Moskve i rekao mi je, ajde mačko, sada ja gazim, a ti ćeš onda posle mene da nastaviš tako. Ti ćeš uskoro, dolazi tvojih 5 minuta. Da, tačno tako. Jesi sećaš možda prvog gola u dresu u Vojvodini? Da, prvi gol je bio, možda, da li posle jedno 6 meseci ili godinu dana posle, ne, rekao bih godinu i po dana posle toga, bio je protiv Čukaričkog, sećam se, igrali smo pred praznim tribinama, bili smo nešto kažnjeni i dobro se sećam te utakmice, bilo je 0-0, promašili smo penal i sećam se da se Milan Belić, veliki špic Vojvodine, tada sudario sa golmanom, lopta je odskočila i ja sam samo naleteo i ćušao je u praznu mrežu. A najlepši gol u dresu Novosađana? Pa najlepši... Sada, bilo je... Vrlo je diskutabilno reći šta je lep, to je stvar ukusa. Bilo je raznih golova, ali sigurno u Kuli je bio jedan jako lep gol. Sećam se, nakazice su bile, ali toliko mi je žao što u to vreme nije bilo puno kamera, nije bilo više uglova. Kada pogledam današnje snimke utakmica i kako je to sve izgledalo tada iz jedne jedine kamere i to je bilo to, jedva se i vidi kako je izgledao taj gol, ali bih izdvojio u svakom slučaju taj gol protiv Hajduka iz Kule i izdvojio bih gol sigurno protiv Partizana kada sam uzeo golmanu loptu i isto dao u prazan gol. To 3-3 kad je bilo ili? Da. To je prvi gol bio. A da, to je 4. novembar 2007. To je utakmica koja ti onako obeležila taj prvi deo karijere. 3-3 na JNA i sva tri gola Gojka Kačara. Da, bilo je izuzetno zanimljivo tada iz prostog razloga što mi smo bili drugi, Partizan je bio prvi. Bila je kiša, sećam se i sećam se da je u to vreme smo i Jovetić i ja smo vodili trku za prvog strelca lige i on je dao prvi minut i dao gol, posle 5 minuta smo primili drugi gol i iz besa nekog sam krenuo na golmana i on je krenuo da me dribla 15. minut i kada sam ga dao onda se utakmica maltene preokrenula. Probio si. Da. Taj Maler i onda je bilo još dva komada do kraja. Da, Partizan imao strašan tim tada, Jovetić i Dijara.
Da, Jovetić, Djera, Žuka, Moreira, Tač. Oni su bili provacija, mislim, te godine. Da. Sa Đukićem i onda Đukić otišao, pa je Jokanović došao. Oni su bili provacija tada, te godine. Tvoja generacija je među prvima uspjela da razbije taj neki maler Beograda. Pričalo se ranije da igrači Vojvodine kako pređu most na Beški, oni gube utakmicu protiv Zvezde i Partizan. To sa vama nije bio slučaj. Pa ne, u moje vreme, moja generacija, to nije bio slučaj ni sa Zvezdom ni Partizanom. Mi smo uvek igrali egal utakmice, Crvenu Zvezdu smo pobedili 0-3 na Marakani, nerešeno, pobede, izgubili smo, dešavalo se, sva tri rezultata su bili u opticaju, ali to bih pre svega velike zasluge za to je imao naš predsednik tadašnji Ratko Butorović Bata Kankan. Koji je između ostalog i branio igračima da odlaze u Zvezdu i Partizan. To je takođe jedna specifičnost te tvoje generacije. Tačno tako. On je želeo da Vojvodina bude jaka, da Vojvodina bude šampion. I, nažalost, njegov prebrz odlazak nas je sve pogodio i žao mi je da je se to desilo, jer mislim da bi do sada sigurno Vojvodina bila bar jednom prvak, a verujem da je sada na dobrom putu da krene tim sobom. Koju evropsku utakmicu pamtiš sa Vošom? Svakako protiv Atletico Madrida, tada smo igrali dvomeč i sećam se da smo pre toga igrali sa Maltežanima i tu sam isto dao neki gol Makazićem, ali svakako da smo, kada smo odigrali revanš utakmicu, da smo čekali žreb ko će da nam zapadne i tu su bili, ne znam sada, neke ekipe koje su onako, neću da pocenjujem, ali Maccabi Haifa, recimo Rapid Beč ili Gent, ali bio je tu i Atletico Madrid i ja sam Boga molio da igram protiv Atletico Madrida, jer mi je to bila velika želja da igramo na njihovom stadionu, da doživimo taj ambijent i to sve. I baš smo izvukli, i mislim da je Bayern München bio isto u opticaju, izvukli smo Atletico i bio sam presrećan i tadašnji trener Rajevac Milovan je rekao, ajde sad da vas vidim kako, kad si toliko želeo da te vidimo kako je to. I onda smo otišli tamo u Madrid, na Vicente Calderon tadašnji, i bila je prelepa atmosfera, njihova ekipa nikad jača sa sve Kun Aguerom, Forlanom, znači oni su, mislim, da li su oni dve godine za redom osvojili kup UEFA tadašnji, ali nismo imali nikakve šanse, izgubili smo 0-3. I onda smo došli kod kuće i Bata popularni kaže, imate premiju toliko i toliko, a mi ne možemo. Ako date 4. Da, ako mi pobedimo, izbacimo Atletico. A mi nema, mislim, šanse su bile nerealne. Međutim, poluvreme došlo 1-0 za nas i Ko je dao gol beš? Buač je dao gol. Buač je dao gol. Sećam se toga dobro i drugo poluvreme kreće, oni su izašli u nekom mešanom sastavu, izglede, oni vraćaju, oni odmah Maniš, Reyes pokojni je tada igrao, Abijati je branio, vraćaju oni odmah da ne bi se zakomplikovalo i onda smo primili drugi gol i čak smo i penali imali, promašili smo, ali bila utakmica svakako za pamćenje. Da, sećam sam, i ambijent je bio predivan. Gojko, izvuci prvog igrača iz Vojvodine i upiši ga na tabu. Da. Moj prvi igrač i to će sigurno biti i golman, a to je Željko Brkić. Željko Brkić, on je inače i moj kum, krstio sam njegovog sina pre dve godine i jako mi je drag, odličan dečko, odličan golman i veoma mi je žao što nije napravio veću karijeru i uvek imao neke pehove iza sebe i mislim da je malo bilo sreće i zdravlja pre svega da bi on napravio mnogo veću karijeru. Sećam se da smo mi bili na pripremama za svetsko prvenstvo u Južnoj Africi i on je bio treći, četvrti golman i jedan je golman mora da otpadne i on je bio taj. I toliko mi je bilo, srce mi se cepalo zbog toga tada, ali svakako, ako će mu biti uteha da je u mojih top 11, eto. Jedna lepa satisfakcija, naravno, za celu karijeru. Da. Dobro, bio je on dugo u Italiji.
Bio je on, da. Bio je on drug u Italiji, kasnije je bio u Grčkoj, u Paoku, branio u Vojvodini sam visok, brz, modern golman. Sećam se da smo mu šutirali slobodne udarce posle treninga, da je to bilo nerealno. Neke udarce koje, znači, postavili svi igrači posle treninga, slobodan udarac, tu je bio i Kolarov, i Vidić, i Bane Ivanović. Pa ja ne znam, ja sam šutao, i Deki Stanković, sećam se. Svoje najbolje udarce na svetu ja šutnem, ujde u 90, on je, samo vidi njegovu ruku kako je pipne i izbaci je. Nije otkuda. Da. I kažem još jednom, žao mi je što nije napravio veću karijeru, ali svakako da je sada i on polako u penziji, ima dva divna dečaka, lepu porodicu i drago mi je zbog njega da je izašao na pravi put. Eto, krenuli smo od jedinice u idealnom timu. Tačno. I pored te zabrane koju je nametno Bata Butorović, bilo možda nekih interesovanja i ponuda zvaničnih, ponuda Zvezde i Partizana? Pa sada, ne znam da li to bilo zvanično, ali više bih rekao da je bilo nezvanično da je me kontaktirala Crvena Zvezda tada u tom periodu. I međutim, u tom periodu, kad se dobro setim, Partizan je bio dominantniji i tada je krenula onih Partizanovih 5-6 titula za redom. I Crvena Zvezda je bila tada zainteresena, međutim, naš predsednik, takav kakav je, on je rekao, ne, mi ne želimo da prodamo nijednog igrača u Crvenoj Zvezdi, mi smo zainteresovani za Dušana Bastu. Basta je tada igrao u Crvenoj Zvezdi, najbolji igrač, da, i on je rekao, mi želimo Dušana Bastu, koliko mi smo spremni da ponudimo toliko i toliko, ako želite, možemo da razgovaramo. Tako da su oni, tako da je on bio toliko specifičan, da je on želeo da kupuje igrača u Crvenoj Zvezdi Partizana. I onda je došla Hertha, tako, ponuda iz Nemačke, prihvatio si. Da, tada je bilo dosta spekulacija gde ću da idem i to me zaista izluđivalo. Bio sam na korak da odem u Dinamo iz Moskve tadašnji. Međutim, na neki način nisam uspeo da prođem lekarski pregled. Rekli su mi da ni kolena nisu bila dobra. Međutim, da kucam u drvo, ja celu karijeru imao sam sve žive povrede, jedino kolena me nikada nisu izdala. I otišao sam tamo, odradio sve lekarske i posle tri dana lekarskih pregleda vratio sam se i toliko razočaran, rekao sam, ok, idem na fakultet, nemam ništa od karijere, da bi se posle desetak dana došao Dieter Hennes sa Hertha iz Berlina i došli su, brzo smo se svi dogovorili i naš predsjednik, a i ja sa njima. I njemu sam zaista zahvalan na toj ukazanoj šansi i prilici da odem u Hertu. I krenulo je fenomenalno u toj prvoj sezoni, onako golovi su počeli da padaju kao na traci, igrao se odlično. Pa ja sam došao na polusezoni, da budemo tačni. Ja sam došao bukvalno na zimu i to je bila polusezona i onda sam odigrao do zime tu prvu polusezonu i bili smo tu negdje na sredini. Tada mi je sve bilo wow, znači od celog ambijenta, od trening kampa, od navijača, od saigrača, to je bukvalno sam lebdeo i toliko mi je fudbal, kada se setim tog perioda i svog života, kao neki san mi onako prolazi i lepo je prisjetiti se tih momenata, a i veliku odgovornost sam osjećao da Dieter Hennes i Hertha nisu napravili grešku dovođenje mene i želeo sam na najbolji način da im to vratim. Međutim, da budem iskren, ja, znači, došao sam drugu polovinu januara i posle nedelju dana je već prvo kolo došlo. Mi smo igrali kod kuće protiv Eintrachta iz Frankfurta i sad razmišljam, Eintracht tu su negde sredina, aj vidit ćemo kako to sad sve izgleda. Međutim, izgubili smo 0-3 kod kuće i bukvalno nisam znao da li sam ja uopšte za ovaj sport. I toliko je bilo sve brzo i jako i ne znam da sam tri kontakta sa loptom imao, golovi su padali, nismo mogli ništa, znači
I tada mi je, da budem iskren, u tom periodu najviše pomogao moj saigrač i prijatelj i kolega i mnogo ga voli, Marko Pantelić, da budem iskren. I ja bi njega isto... Upiši ga, da, ajde, slobodno. Dobro. Tu onda nema dileme da upiši Pantu u špicu. Da. Često ste davali zajedno golove na utakmici. Da, Pantelić. On je tada, sećam se, posle te moje prve utakmice, totalna sumnja u samog sebe, nedostatak. Znači, dolazim iz Srbije, dajem 3 gola Partizanu, sve ide kako hoću, dajem golove kako god hoću i dolazim posle nedelju dana, sve se to gubi posle prve utakmice i sećam se, bio je rođendan njegovoj ženi, Tijeni, i znači mi smo igrali u subotu i sad je utorak rođendan njegovoj ženi, kao ajde dođi, idemo u neki restoran da proslavimo rođendan i mi smo otišli tamo. I ja sam došao i nisam reč progovorio, a Pantu ja nikada ranije nisam ni upoznao, ni video i on je mene toliko toplo primio i on je onako, popili smo malo i kao, slušaj, znači sve je u redu. Sad igram protiv Stuttgarta u Stuttgartu, a Stuttgart je tada bio prvak, interesantno, oni su tada bili prvaci. I kažem, sad igramo u Stuttgart, oni su prvaci. I kad god dobiješ loptu, samo meni daj. Samo meni daj. I sve će biti u redu. Da, i sve će biti u redu. Ne laze vraže, 15. minut, dajem ja Marku loptu, on daje gol. Ja mu idem u zagrljaj. Ne da je to je taj neki osjećaj što se ne zaboravljaju. To je to što... Želim svim mladima da poručim, ako se bave bilo kojim sportom, ako se bave bilo čim na ovome svetu, da nađu tu strast, tu sreću, tu volju. Jer sam to ja sam to recimo doživljavao kroz fudbal, kroz te neke trenutke kada je, recimo, kada je on dao taj gol, ja sam njega toliko zagrlio i bio sam mu toliko zahvalan što je on uopšte postigao taj gol, što je me vratio u život, da ne kažem. Želim svima da kažem da nađu tako nešto u svom životu, jer oni nikada neće raditi, nego će to raditi iz čistog zadovoljstva. I sada kad pogledam i kad vratim celu svoju karijeru unazad, fudbal, ja bih sve ovo isto, ovoliko se trudio i patio i ginuo i da je bilo za džabe. Jer toliko lepih osjećaja i trenutaka je bilo, a još te na kraju plaćam, pa imali šta bolje. Ne postoje igrači na svetu koji su luđe slavili svoje golove od Pante i Pipa Inzagija. Znači, to je toliko strasti u toj proslavi da je to neverovatno. Pamti se gol, recimo, u Mönchengladbachu tvoj za pobjedu Herte od 1-0. Eto, pamti se pobjeda protiv Kelna 2-1, da ste ti i Panta baš dali golove. Da li ima još neka utakmica koja ti je ostalo posljednog sećanja? Kad se setim to protiv Kelna, znači, on je bio, sećam se, na klupi, nešto se bio posveđao sa trenerom i on sada... Mi igramo i ja dajem gol za 1-0, on na klupi i ja ga vidim, ja hoću da se radim i onda shvatim, joj, on je na klupi i on nije toliko... Nije srećan baš. Nije toliko presrećan. Što mi vodimo, a s druge strane i onda je on ušao i dao je pobedonosni gol i onda je bila sreća potpuno. U svakom slučaju, izuzetno lep period u mojoj karijeri, Hertha mi je toliko lepih emocija pružila i toliko sam zahvalan na svemu njima i rado se sećam tog perioda. Sad konkretno nekih utakmica, ne znam, bilo ih je dosta, imali smo vrlo uspešan period, 2 puta smo igrali Evropu, ali Bilo je stvarno svega i tada sam u suštini, kada čovjek ode od kuće, kada prvi put ode u inostranstvo, drugi jezik, drugi grad, druga kultura, on odraste u suštini. I tada sam u suštini otprilike odrastao, odvojio se od svojih i krenuo da živim samostalan život. Ti se dopao Berlin? Berlin, divan grad, to su 2 grada u suštini, u jednom, istočni Berlin i zapadni Berlin. Dosta prijatelja, dosta lepih poznanstava i dan danas koji traju i uživao sam u Berlinu. Iz prostog razloga, 3 puta nedeljno su bili letovi, igrali smo za reprezentaciju, igrali smo u Evropi i čovjek je, samo smo putovali, znači mi smo samo putovali u hotel, odeš, ni ne znaš u kojoj si sobi, više samo hotel, aerodrom, stadion i nije čovjek
ni ne stigne da živi, da tako kažem, nego samo hotel, aerodrom, stadion. I sad kad pogledam sve te vrhunske sportiste, oni su, znači samo to je samo hotel, stadion i aerodrom. Ne bude toliko vremena za privatan život. Ok, upisao si Pantu, ali ima tu još u Hert imena koja zaslužuju da budu bar pomenuta, ako nema mesta za njih na tabli. Ne znam, pozadi su bili Leandro Kufre, Joe Šimunić. Da, Joe Šimunić. Sjajan dečko, sjajan momak i obožavao sam da igram sa njim. Njega bih isto stavio u neku zagradu, jel to kako to ide ili to posle? To ćemo posle kad budemo popunjavali okay. Tim, da sad može samo neka priča. Da, Joe Šimunić, sjajan dečko, sjajan momak. Ja njega nisam isto poznavao, znao sam ga ovako likom, ali nisam znao ništa o njemu, nisam ni znao kakav je igrač. I on je onako bio jedan visok štoper koji je bio iza mene, znači tačno iza mene, ja sam krpio te neke rupe, a on je bio iza mene. I sećam se, dosta mi je isto pomogao i mi igramo na utakmici i on onako malo sporije priča i još je on iz Australije, onako jugoslovenski malo slabije i on dok mi kaže, leđa dragi, lopta mi tri puta otišla, znači, kao, leđa dragi, znači, drekni i toliko mi je, ono, srce mi se ono, slomilo kada je bila ona situacija sa Miralemom Sulejmanijem. Sad sam to te pitan, tačno tog starta, jer i onda poslije toga ono što se dešavalo na njihovom stadionu, da ljudi kad bi ga upoznali, shvatili bi da je on tolika dobričina, iako i tri žuta kartona i tolike neke stvari iza njega stoje, međutim, u suštini on je divan dečko i stvarno mu želim sve najbolje. Možda i Sulejmaniju rekao leđa, dragi, da. Pokosio da ne razmišlja previše. Ne znam ko je tu još bio, bio Arne Friedrich, sećam se, on je bio nama kapiten, igrao je redovno za nemačku reprezentaciju, kasnije je igrao protiv nas, za Nemačku. Isto, sjajan dečko, mislim da je sad direktor, tu je funkciju u Herti. Odličan momak i Patrik Ebret, on je bio, uglavnom su tu bili, mi smo imali Jugović tu ekipu i mislim da svaka ekipa u inostranstvu imaju Jugović ekipu, tu je bio i Pečinović, bio i Babić, Marko Babić, bio je Srđan Lakić. I sa nama je uvijek bio Patrik Ebert. Ebert je Nemac. I oni su njega uvijek odlačili od nas, međutim, sećam se, znači, na pripremama, svašta je bilo u smislu, voljeli su da sad pripreme su takve da samo trenira, tri put dnevno, trening, i onda posle večera aj malo da se prošetam i bio je tu neki kazino u blizini. I onda posle večere idemo mi tamo i pošto sam ja novi, ono, ja ne smem. I onda Patrik, Joe, Marko, Jugović ekipa, mi si u kazino i čuvamo stražu. Mi čuvamo stražu ako neko naiđe. Ali, da budem iskren, mnogo su nam pomogli i toliko sam. To mi je, pa možda i jedan od najljepših perioda koje sam imao u inostranstvu. Igrali su i za tebe u kazino, za tebe koji ne smeš. Da. Da, bio je da u Voronje, bio je Lucio. Da. Ljekas. Da. Rafael, sećam se, Rafael bio sjajan igrač. Geka, Drobni. Golman, aha. Da, Jaroslav Drobni, kasnije je sa mnom prešao u Hamburg. Mnogo sam ga zavoleo, mnogo ga volim i dan danas on je Čeh, koji je sjajan momak, koji nigde ne ostavlja, nikog ne ostavlja ravnodušnim, toliko je neposredan, toliko je... Odličan golman pre svega, jer on nikada nije bio atraktivan i nikada je imao veliki pek što je Čeh bio u reprezentaciji, a on je uvijek bio drugi golman. I to mu je uvijek bio pek da on ne može da brani za reprezentaciju i onda bi govorio, to pićo, ovaj Čeh hoće da obori neke rekorde, ne znam nija koje, ne da mi ni prijateljsko da brani. Ni prijateljsko mu ne da da brani, kaže on, pa ne mogu da verujem, daj mi bar neku prijateljsko da odbranim. I to mu je bio
bolno to što nije mogao da zabrani za reprezentaciju. On je kasnije igrao sa mnom i u Hamburgu 6-7 godina i on je danas u Bayern Minhenu trener, omladinski trener mlađih kategorija i takođe mnogo drag, mnogo draga persona. I kod tebe ima peh, pošto je Brkić na golu, pa nema, opet da, nema mesta. Da. Nemo čeka, ovdje ima Brkić. Da. Nema sreće u životu. Hamburger je trebalo da bude, bar imajući u vidu i tradiciju i sve, korak u napred da. U karijeri. Ali nije se baš ispostavilo kao tako. Da, tačno tako. Posle te dve i po sezone u Herti, ekipa je počela da nam se osipa, otišli su i Josh Imunić, i Marko Pantelić, i Voronjin, tada. I dosta nam se ekipa svela na mlađe igrače, da li su imali nekih finansijskih problema i imali smo dosta slabiju ekipu poslednje godinu u odnosu na godinu od i po dana pre toga. I onda je došao period gde sam ja želeo i gde su stigle dosta nekih različitih ponuda da promenim sredinu. Ja sam želeo nešto drugo i sećam se da je tada između ostalih Hamburg bio u opticaju. Hamburg je meni bio tada kada smo igrali protiv njih, ja sam bio oduševljen Hamburgom. Oduševljen gradom, oduševljen navijačima, oduševljen, sećam se ekipom koju su tada imali, oduševljen oprem, kada se njih sećam se imali su Adidas opremu, ovde tri onako one štrafte, pa znači, stvarno je meni Hamburg stadion je bio prelep i Hamburg je bio moja velika želja. U tom periodu bilo je i drugih ponuda, sećam se da je bio i Borussia Dortmund je bila vrlo blizu toga i bila i Borussia Dortmund, međutim u Dortmundu je tada bio Jürgen Klopp, je bio tada trener i međutim nekako mi Dortmund nije bio toliko nisam bio oduševljen Dortmundom koliko Hamburgom, jer Dortmund tada imali su i oni neki finansijskih problema, nekako mi je bio mračan, taj grad mi je nekako bio mračan i to je možda moja velika greška, pošto je Dortmund posle toga dva puta uzeo titulu. Dortmund je igrao finale Lige šampiona posle tri godine i eto, ispostavilo se kasnije da je to bila greška, međutim, Hamburg igrao dva puta finale Lige Evrope i nekako... Bio prvak Evrope. Da, i nekako ja sam želeo Hamburg i otišao sam tamo i stvari su se zakomplikovale iz prostog razloga što Hamburg je dosta patio i pati i dan danas kada se pogleda, on je otišao kasnije u drugu ligu, a posljednjih 10 godina Hamburg nije dostigao onaj nivo na kom je bio prethodnih godina. I jako mi je žao zbog toga i žao mi je što nisam uspeo lično da dignem taj klub na nivo na koji on pripada, ali s druge strane dosta je bilo tu grešaka i svako treba da preuzme odgovornost, da se tako izrazim. Uprava se toliko puta promenila, treneri su se menjali kao na traci. A i posle dve godine meni se desilo to da sam slomio nogu. Posle dve godine ja sam došavši u Hamburg, slomio sam nogu i pauzirao sam godinu dana posle toga. I tada se otprilike i desio taj neki prelomni trenutak i to bio u mojoj karijeri, kada sad pogledam iz ove distance. Do tada sam igrao u reprezentaciji, redovno, sve je bilo kako treba i onda sam slomio nogu i godinu dana sam bio u pauzi. Sećam se dobro, to je bilo u Nimbergu, poslednje kolo, poslednji minut je bio. Znači, bukvalno sudija odsvirao kraj, ja sam bio toliko umoran i toliko je bio, u Hamburgu sam osjećao toliki pritisak od strane navijača, od strane uprave, od strane trenera, da sam ja rekao, ajde samo da se završi ova utakmica, da se nekako završi i da idem kući, da idem na odmor i desilo se to da sam slomio nogu. I kažem, godinu dana sam posle toga pauzirao i vrativši se posle godinu dana, onda je krenulo onaj tamnija strana karijeri, tamnija strana fudbala, što je u svakom životu normalno, posle... Ili sa Finkom bilo posle problema? Kiše dođe duga,
to je kiša dođe sunce i obrnuto. Pa bilo je, prosto bio je problem to što sam ja posle godinu dana pauze, ja sam se taman vratio i oni su meni rekli da ja nađem novi klub. Međutim, ja nisam mogao da nađem novi klub i niko nije mogao da me angažuje iz prostog razloga što nije niko znao da li sam ja uopšte sposoban, pošto je bio lom, bio dosta težak i niko nije znao da li ja mogu da igram. Uopšte, još je, što je interesantno, prošao je bio i prelazni rok i onda ja nisam mogao da nađem nekako, klub. I ja sad ne znam kako, hoćemo mi da... Upiši igrača Hamburga, da, slobodno, da. Hoću te onda pitati još nešto. Da, pošto, ajde, upisat ću... Pa, bilo je tu puno strašnih igrača, da. Son je igrao dve sezone sa tobom. Hojming Son je bio tada klinac, bukvalno kada sam došao na drugi trening, odmah sam video o kakvom se igraču radi. Son je bio toliko dominantan za svojih 17 godina da se znalo da će, sigurno da će uspeti. Međutim, niko ne zna da iza njega stoji toliko rada, pošto je on uvek odlazio na trening, posle treninga sa svojim ocem ima izuzetno strogog oca i sa njim su i uvek išli na pomoćni teren posle podne da šutiraju, da treniraju, tako da iza svakog uspeha stoji mukotrpan i veliki rad. Tako da nije ništa slučajno i to mogu da potpišem. Znači tu je bio i Son i Rud van Nistelrooy. Stavit ću iz tog perioda, stavit ću zadnjeg veznog, stavit ću Zé Roberto. Zé Roberto. Pazi, tebi je jača konkurencija bila u Hamburgeru nego u Hertie, kada pogledamo sad ova imena. Da, Zé Roberto, Jarolim, da, bilo je Rincon kasnije. Znači Spahića, Olića. U svakom slučaju, Paklin je bila konkurencija i Zé Roberto ću izdvojiti zato što je on tada imao 37-8 godina i toliko je bio spreman da je to bilo za nepoverovati. On je dečko, svaki put je on pre treninga bio u teretani, posle treninga ostaje poslednji i što je interesantno, on ima četvoro, petoro dece, on peva u crkvenom koru, a na terenu je stvarno pakao. I onda su njega stavljali i na levog beka i na desnog beka i gde god je da su ga stavili, on je bio perfektan. On je bio u centru pažnje i sve njega ću izabrati iz prostog razloga što sam oduševljen sa igračom koji i kao saigrač toliko se vidi da je dobar i kao protivnik, kada smo igrali protiv njega, kada sam igrao protiv njega, znao, bilo se da je sjajan momak i sjajan igrač i da nisam voleo baš da igram protiv njega, da budem iskren. I u Hamburgu si imao Jugokoloniju. Da, i Olića, i Rajkovića, i Spahića, Tačno. Rajkovića, Bobana Rajkovića ću da stavim na levog štopera. E, čekaj, a dobro, pisao si jednog iz Hamburga, vratit ćemo se posao, ako budemo dopunjavali tim. Nego daj, rekao si mi da imaš dobru priču o Spahiću. Da, Emil, a dobro, Spahića, a dobro, eto, i on je iz Hamburga, da ga, ili poslije ćemo. Posle, ali ispričaj mi nešto o njemu. Spahić, Emir Spahić, njega želim u svojih top 11, jer ja želim, moji top 11 su sastavljeni od onih igrača koje ja mnogo volim i sa kojima sam ja bio super. I ne samo igračke kvalitete koji svako od njih sigurno da ima, nego onih sa kojima sam imao lepo vreme i lep period. Emir je došao moje poslednje godine u Hamburg i on je, znači ja sam u Hamburgu bio 6 godina, 5 godina sam bio i na kraju, posle svih tih peripetija, ja sam i produžio ugovor sa Hamburgom i onda je poslednje godine došao Emir i Emir je došao kao bad boy, klasičan bad boy iz Leverkusena, napravio je neki problem sa obezbeđenjem. U svakom slučaju on je došao i uvek je bio onako strog i strog je bio prema svima, osim prema nama Jugovićima. Tu je bio, znači, Ivica Olić, bio sam ja, bio je kasnije Kostić, bio je... Da. I oni su bili, i mi smo uvek bili zajedni, prema nama je bio dobar, ali ostatak ekipe nije baš mirisao. Kako se to manifestovalo? Pa manifestovalo se... kako se kaže, ono, roditeljskim packama, ajde, tako ću da se izrazim. I to je bilo tako da, kao, Emire, još jednom i žuti karton, sad dobije žuti karton i onda posle toga, kada god se to dešavalo, niko nije smeo da prijavi treneru šta se desilo. A i interesantna priča, jedna je za njega, bili smo u Kelnu i igrali smo protiv Kelna i onda rekao, nemojte večerati, da,
to jest, da li je to bio, da, ručak je bio, čini mi se. Nemoj danas da ručate, kaže on meni Ivici, idemo kod mog druga, jednog tu, iza na ručak. I mi otišli, sad kao, ajde, idemo, seli u auto, otišli na ručak, gladni, došli mi tamo, iza on neki njegovi prijatelji, pite, ćevapi, mi smo se ubili od jele. U svakom slučaju, utakmice uveče, došli utakmice uveče i sad, mi igramo i on je sad tu iza mene i ja ga uvek slušam, on mi govori levo, desno, izađi, zatvori, idemo, ajde brate, možeš, ajde, ovo, ono. I mi sada jedan, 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 jedan i on nešto sad, ja ga ne čujem ga. Ja mu kažem, alo bre, gde si, šta je, šta si se učutao, šta je, kaže on, nema ništa da mi govori, ćevapi su bi on, ja ću da povratim. Gledam kako da ne povratim, da ovde su mi ćevapi. Da, i to mi je ovaj, baš onako interesantno i ja sam umro smeha, međutim ovaj, lepo je bilo. Upiši Spahu slobodno, da. Kad si već ispričao priču o njemu, upiši ga tu na mesto štopera. A mi, taj neki crni period, kako si ga nazvao u karijeri, iskoristio si da odeš do Japana. Tačno, to je tačno taj period, jer kao što sam rekao, to je bio neki januar, februar, prelazni rok je bio gotov i jedino je interesantno da je Japan bio ovaj... Slobodno tržište i na moju veliku sreću, mene tamo je bio trener Ranko Popović i on je čuje, sećam se, od Andrije Kaluđerovića, iz mog saigrača, da sam ja slobodan, jer bi bio ti zainteresovan za mene i on je rekao, naravno, mi smo se čuli i bukvalno smo, kada da dođem, dođi sutra. I nisam puno imao ni vremena da razmišljam, Japan, idem iz Evrope u Japan, hoću li, neću li, samo sam odlučio, seo sam u avion i otišao u Japan. I u Japanu sam doživeo neko prosvetljenje. Japan je divna zemlja, jeste daleko, ali je toliko je neko spiritualno, čovjek osjeti taj neki duševni mir, duhovnost i tada osjećam da sam se na neki drugi način promenio posle tako tog nekog crnog perioda, duga povreda, otišao sam u Japan gde su navijači toliko fini, divni, uvek te lepo pozdravljaju, skandiraju ime, na svakom treningu dolaze, kultura za ne poverovati, oni... Sećam se, posle utakmice uvek idemo da se poklonimo navijačima. Nijedan pobedi se ili izgubi, uvek su blagonakloni, uvek ti se zahvaljuju, strance gledaju, bukvalno kao bogove. I sećam se, bio sam tamo neka 3 meseca, tako, aha, i igrali smo i Lige šampiona. I bio je problem oko tih Liga šampiona što je putovanja su izuzetno dugačka, promjene vremenskih zona, vlažnost vazduha, to je malo problem kod Azije, da budem iskren. Mi smo inače iz Japana, idemo, putuje za Saudijsku Arabiju, pa Kina, pa Australija, to su putovanja po 7, 8, 10 sati. Istrpljujuće, dosta i isto se ide puno po hotelima i... Međutim, kao što kažem, divno mi je bilo i stekao sam lepa poznanstva i između ostalog stavit ću i tu, to je Diego Forlan. E da, imao si privilegiju da igraš sa čovekom za koga je recimo Deki Stanković u ovoj istoj emisiji rekao da je to najjači igrač koga je uživo imao prilike da vidi. Pa da, Diego Forlan, on je bio jedan od 3 stranca, pošto u Japanu je pravilo to da 3 stranca mogu da igraju. I on je, sećam se, tada došao, da li je tada direktno došao iz Intera, nisam bio siguran. To je, znači, posle svetskog prvenstva, kada je on bio najbolji igrač, on je nedugo potom došao u Japan. I sećam se da je pola ugovora njegovog plaćao ekipa, pola ugovora je cijela liga plaćala njegovog ugovora. I interesantno je to je kod njega da je on imao brata, vrlo, znači da li je bio stariji 3-4 godine i vrlo su slični. Sećam se, njegov brat nije mogao ulicama da prođe, su svi mislili da je to on. Da je Forlan, da je to Diego. Da, i tačno se sećam ja na aerodromu kad sam prvi put vidio njegov brata, ja razmišljam sad da li da idem da mu se javim, da ne hoću, neću, hoću, neću. I
sjajan dečko, sjajan igrač i on je izuzetno talentovan za sport i takođe igra, igra tenis i interesantno je to da je on hteo da, da se bude teniser. On je hteo da bude teniser. Nisam siguran, mislim da je živeo u Argentini i tada je on tenis, futbal i pošto je njegov otac, mislim, bio futbaler, on je odlučio za futbal i sećam se da je njegov otac uvek govorio, ja, Jugoslavija je uvek jaka u futbolu, samo njih. On je, sećam se, njegov otac isto govorio, samo da izbegnu nas u tadašnje vreme kada je Jugoslavija još bila aktualna. Forlan, odličan igrač. Poznata fudbalska porodica, mislim da mu i deda bio legendarni urugvajski reprezentativac. Da, da. To ne znam. Hteo, ne hteo, morao da se opredeli za fudbal. Da, i ja imam brata i sestru i baš fin dečko i prizeman na zemlji, nikad mu ništa nije bilo teško i zahvalan sam na tom poznanstvu svakom. Posle 6 godina ugovora sa Hamburgerom preselio sam se u Augsburg. Da. Ostao si u Bundesligi, ali oko jedno novo iskustvo. Da, i to je bio isto jedna prekretnica. Sećam se, bilo je opticaj u AEK iz Atine i Augsburg. Međutim, AEK je bukvalno bio, tadašnji je bio, sad ne znam da li bio trener i sportski direktor, Dušan Bajević je bio, i on me je zvao, a hajde, bi došao kada da dođem sutra. I nekako dvoumio sam se i eto, odlučio sam ipak da ostanem u Nemačkoj. Nekako sam, nisam izašao iz te neke zone komfora, nisam, možda sam trebao, Atina je predivan grad i svi mi govore da je Atina jedan od najlepših gradova za život, ali eto, odlučio sam da ostanem još koju godinu u Nemačkoj jer mi je Nemačka poznata, Nemačku sam poznavao, jezik sam upoznao, prešao sam u jedan klub koji je već, evo, 12-13 godina i više, 14-15 godina stabilan, prvoligaš, porodičan, familijaran klub koji svake godine napreduje. Sećam se kada sam došao, oni su imali uvek sve transparentno i to me je oduševilo kod Augsburga što su uvek imali svoj bilans transparentno, koliko su potrošili, koliko su dobili para od TV prava, od transfera, od sponzora, koliko su im rashodi, šta su im planovi za sledeću godinu, gde žele da investiraju. I Augsburg polako su sagradili stadion, pomoćne terene, trening kamp i jedan klub koji je postao u Bundesligi toliko stabilan da nikada nije ni dovođen, maltene, u pitanje njihov opstanak. Tako su i sada, do Evrope došli? Jednom su, da, pa igrali su sa Partizanom, ono, to je njima najbitnija utakmica u njihovoj istoriji. I taj korak sledeći da naprave tu malo, sada pokušavaju da, sad, mislim, oni sada dovode igrače po 5 do 10 miliona eura, to je ozbiljna suma novca i međutim palim taj jedan korak da naprave da dođu do Evrope. Aha. Koga ćemo iz Augsburga za top 11? Imao si tu dosta dobrih igrača. Halil Altintop je bio u špicu, recimo Raul Bobadilla. Da. Da. Finn Bogason. Pa sada ne znam da li da stavljam neke... Hajde, stavit ću... Martin Hinteregger pozadi. Fino si ti raspoređio to, lepo razmišljaš, imaš na svakoj poziciji po jednog igrača. Da, bojim se da ne budem u napadu prenatrpan, jer su uglavnom napadači najinteresantniji, najzanimljiviji i imaju najbolje priče. Ali, hajde, stavit ću recimo... Sada će recimo, neka bude Filip Max. Aha. On je... Desni bek. Da, on je u suštini levi bek, ali ja ću ga staviti na desnu. Okay. Da uđe unutra, pa da onda on sa levom... To. Filip Max, on sad igra za PSV i on je divan dečko i da stavimo jednog Nemca. I mislim da je igrao i za reprezentaciju Nemačke i čak je na širem spisku. Verujem da će igrati sada za reprezentaciju Nemačke. Interesantno je to da on me je vrlo brzo prihvatio i sećam se
sećam se da smo jedno... Augsburg je bio takav da ja nikada nisam osjećao neku ogromnu pripadnost. Nekako oni su bili, kostor ekipe je bio vrlo snažan, držali su se vrlo zajedno tih nekih desetak igrača i došavši tamo nisam mogao da osjećam toliku pripadnost kao što sam osjećao u Hertha, kao što sam osjećao kasnije u Hamburgu, gde su bili dosta Jugovića, tamo sam bio jedini Jugović. Međutim, Augsburg je imao jedne, po moje poslednje godine, bukvalno pred moj odlazak, tu tradiciju da igrači biraju od uprave da šta god požele, mogu da im se ostvari. I igrači su odlučili da hoće da klub plati da idu svi, da idemo svi u Las Vegas. Aha. Na dva dana. I sećam se da smo imali neke zacrtane ciljeve, mi smo to ostvarili, otišli smo u Las Vegas, imali smo budžet od kluba, tu je bila ta ekipna kasa gde su svi morali da plaćaju i to nam je bio budžet. I kada smo otišli dva, tri dana u taj Las Vegas, ja Las Vegas, ne da nisam želeo da idem, završila se sezona, umorni, hoću kući, jedva čekam da vidim svoje, međutim kao sad idemo u Las Vegas, nekih 15 sati leta, kažem sebi šta ti je ovo trebalo, zbog čega. Team building. Međutim, da, kao na neki, idemo na neki team building sa nekim ljudima koje sam ja, s kojim sam okej, ali nismo nešto sad. Da. I posle tog Vegasa se sve promenilo u pozitivnom smislu, da smo toliko se sjedinili i toliko je bilo interesantnih stvari i dešavanja da su mi postali toliko dragi svi oni, dan danas se čujemo i prisjećamo se te avanture i ta tri dana sigurno da neću zaboraviti. Ako ništa, dobio sam američku vizu na 10 godina zbog ta tri dana, ali u svakom slučaju eto, njega ću izvojiti. Jesi u Las Vegasu smeo da uđeš u kazino? Pa, mislim, tamo su, da, pa dobro, tamo su sva kazina, međutim, to je tamo totalno drugi svet. Tamo je jedan čip, ne znam koliko hiljada evra, to je dolara i ti kao sad misliš stavio si pare, a u suštini sve se pretvori u jednu plastičnu sadržinu, tako da to toliko nema vrednosti, tamo je izgubljen pojam o novcu, ali svakako iskustvo interesantno i u tim godinama to je bilo to. Sad u ovim godinama je nešto totalno drugačije. Koristilo je svrsi. Nisi da. Otišao u Atinu, u Grčku, ali si otišao na Kipar kasnije. Da, da. Anortozis, koga ćeš iz... Tačno, ja sam otišao u Anortozis. Tada sam izašao iz te zone komfora, želeo sam posle... tu ću uzeti... pa ja sam napravio malo grešku. Ajde, ja Pranjić ću staviti. Dobro. Hrvatski reprezentativac, on je u suštini trebao da ide desno, a Filip levo, ali dobro. Nemo ves. U suštini, posle 11 sezona u Nemačkoj, želeo sam more i to mi je bio jedini uslov za sledeća destinacija. Da bude lepo vreme i da bude more i da kada ustanem ujutru, da se ne umivam, nego da idem direktno u neki bazen. I to mi se desilo, otišao sam na Kipar i... Interesantno je to što sam imao taj bazen u svom dvorištu u kojem sam bio tri puta, možda četiri, probavih tri, četiri puta i posle toga uopšte nisam ni kupao se u tom bazenu. Obično tako, tako bude, da. Da. I ta mi je želja bila ispunjena i onda sam shvatio, ne, ipak je ovde, ne mogu da se opet kupam, ostajem u kući, klima i interesantno, isto lepo iskustvo, šest meseci, drugačiji fudbal, drugačiji vid rada. Tada sam već i osjećao da je blizu kraja moje karijere i tada sam i telo me nije toliko slušalo iz prostog razloga da sam imao česte grčeve, česte povrede leđa i teško sam podnosio da odigram celu utakmicu 90 minuta i tada sam u suštini posle te svoje epizode u Anortozisu sam i odlučio da završim. Nisam želeo da se vraćam u naš fudbal jer sam znao da ja ne mogu da ispratim zahteve od kojih će se od mene tražiti i to ne bi bilo fair ni prema meni, a ni prema mojim poslodavcima. Ranić? Da, Pranjić,
odličan momak, odličan igrač, velika zvezda i on je tamo najveće ime koje je igralo na Kipru. Imali smo lepih trenutaka zajedno. On je isto tamo otišao da završi karijeru, on je ostao malo duže, sada se imao je on čak i svoj reality i igrali smo često jedan protiv drugog kada je igrao za Bayern iz Minhena i prisjećali smo se dosta svojih duela i kako reality, šta? Da. Učestvovao u... on je napravio svoj reality da je svi igrači koji nemaju klub, on je napravio kao kamp, trening kamp i ko pobedi, bili su tu razni testovi, utakmice, dobit će profesionalni ugovor u nekom hrvatskom prvoligašu, tako neka. I onda je, to je dvojica. Jedan je dobio ugovor, ne znam sad u kom, da li tipa Lokomotiva ili da, tako ne negde. I jedan je baš otišao, došao na Kipar. I on je bio na Kipru u drugoj ligi, isto igrao je preko tog svog nekog realitija gde su bili tu žiri, testovi, tako su sve radili i taj, i on izuzetno mi se svidelo to što je on toliko bio požrtvovan da pomogne tim igračima da ih izvede na pravi put i na tako neki način kreativan je uspeo da pomogne nekim momcima. Gojko, za kraj reprezentacija, ti si nekako u žižu svetske fudbalske javnosti dospeo posle one utakmice za mladu reprezentaciju protiv Mađarske na Karaburmi na kojoj si dao 5 golova. Onda je došlo evropsko prvenstvo 2007. sa Đukom i osvajanje one srebrne medalje i ubrzo si debitovao i za tim kod Klementea, ako se ne vjera protiv Kazahstana. Da. Pa da, mislim, da budem iskren, više mi sam i pokazao u mlađim kategorijama nego možda u A timu, iako, eto, meni se, nažalost, desilo to da u 25. godini imam takav prelom i da je to uticalo na dalji tok moje karijere i samim tim i na moju reprezentaciju, dok je u mlađim kategorijama igrali smo tri puta evropsko prvenstvo, igrali smo olimpijske igre, igrali smo sa te kvalifikacije za svetsko prvenstvo i uživao sam da igram za reprezentaciju. Period u reprezentaciji, period kada dođemo iz inostranstva, dođemo da igramo za svoju reprezentaciju, to je nemerljivo i taj period je svakako kruna naše karijere. Tako da, drago mi je da je reprezentacija sada na dobrom putu, drago mi je da se ekipa konsolidovala zahvaljujući našem selektoru i da beleže dobre rezultate. Puno očekujemo njih i nadam se da će nadmašiti nas u svakom slučaju. Ustalio si se u reprezentaciji kod Radomira Antića, odigrao si sve one bitne utakmice u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 2010. Igrao si oba meča protiv Francuske i u Parizu i na stadionu Zvezde. Igrao si protiv Austrije, ono 1-0, kada je bilo dosta teško, nezgodan termin, junski mesec. Da. Igrao si protiv Farske Kosra, otišli smo tamo, ali si na svetskom dobio šansu samo protiv Nemaca. Da. Da, pa imali smo dosta jak tim, da budem iskren, i u tom periodu bilo je, kogod da je odigrao, igrao je dosta dobro. Znači, tada kada ima rezultata, Radomir, selektor tada, je dosta imao poverenje u nas i bio sam svedok tome da su svi igrači disali kao jedan za drugog i kogod da je igrao davao je svoj maksimum, a i oni koji nisu igrali su podržavali saigrače maksimalno. I to u inostranstvu je to malo drugačije. Kada je novac u pitanju, kada smo u inostranstvu, onda dosta ima tih, ta konkurencija unutar ekipe nekada bude i surovija od one konkurencije kada se susretneš sa protivnikom. I dok je vamo u reprezentaciji bila izuzetno lepa atmosfera, imali smo i uspeha, nacija je bila iza nas, svi smo imali velika očekivanja i prepričana priča milijardu puta, ta i Australija i sve to što se izdešavalo, ali svakako, još jednom zahvalan što sam bio deo toga svega, deo te priče i
i zahvalan selektoru tadašnjem što mi je ukazao poverenje na tim utakmicama. Ušao si protiv Nemačke umjesto Ninkovića u poslednjih 20 minuta. Joj, to ga sećam. Imali, Nemci su nas stisli, se igrače manje, stisli su nas i sećam se, ja sam ulazio i pitam ja selektora Radimira. Šta da radim, kažem, samo da ga ne primimo. Radim bilo što hoćeš. Da, kao, radi šta god hoćeš, samo da ga ne primimo. I onda sam ja sam igrao tu iza Žiljića i relativno mirno smo priveli tu utakmicu u kraju, ali boga mi bilo je i penal su promašili i to je su ti neki momenti koji imaju veliki treneri da ti tako kažu prostim jezikom, a ne da se izmišlja, da se ja ono, ne pogubim, nego samo gledaj da ga ne primimo. Komande su bile vrlo jasne. A bilo je, kažem, to je protiv Francuske, tu sam, sećam se u Beogradu kada smo igrali Francuska u jakom timu, yes. Henri, Anjelka, svi su bili ono, znači, prejak tim i sećam se, on nam je govorio dan pred utakmicu sastav. Međutim, pred tu utakmicu nije govorio sastav. Ja sad ono razmišljam, ok, dobro, nema veze. Tipa sat vremena, dva sata pred utakmicu, on kaže, Gojko, počinješ. I ja, u tog trenutka, ja ne znam da sam trepnuo. Znači, ja sam gledao u jednu tačku, hteo sam da umrem. Bogu hvala da nije rekao. Kasnije sam i shvatio zašto nije rekao dan pred utakmicu, jer sigurno da ne bih spavao. I to je bila prvi put sam osetio tada tu atmosferu na Marakani kada su svi navijači iza nas, kada su svi taj huk sa tribina, to je bilo stvarno stvarno za nezaborav. Protiv Australije retko ko je bio svestan u finišu da nas drugi gol u stvari vodi u osminu finala, je li tako? Da, to je bilo vrlo interesantno. Se poklopio rezultat, da, to je bilo vrlo interesantno da mi nismo u suštini ni znali da mi idemo da nam još jedan gol nedostaje i onda smo mi trčali, vijali, gledali, slušali koliko je drugde i sećam se da smo mi, pa cijele te, kad smo bili na svjetskom prvenstvu, mi smo bili u hotelu. Mi stalno smo bili u hotelu. Mi sad smo mi u hotelu, gledamo utakmicu, ne znam, Alžir, Engleska i mi sada kao da nam je najbitnija utakmica. Mi smo tako doživljavali te utakmice, a problem je u tome što je dosadno. Mi ne možeš nigde da izađeš iz hotela. Jednostavno smo u tom lobiju imali neke filmove i sećam se da smo uzimali te filmove i da se svi sedim u krevet, potrpamo se i onda sad mi kao gledamo film i onda samo da prođe vreme, da dođe taj period utakmice, jer to uzbuđenje je vrlo napeto je bilo, vrlo smo bili napeti i sada neko kaže svetsko prvenstvo, to sada ima milijardu utakmica, da, ali u tom našem oko nas je to je sve mirno. Znači, još mi bili u Južnoj Africi, nismo smeli da izlazimo iz hotela, nismo smeli zbog te stope kriminaliteta i onda smo na sve načine pokušavali da imamo tu neku zanimaciju, ali žao mi je eto što nismo više uspeli, ali u svakom slučaju nadam se da će to ova generacija sadašnja uspeti, da će im se sve vratiti i da će im se poklopiti kao što se recimo poklopio Hrvatskoj prošle svetsko prvenstvo. Kažu da fudbaler kada doživi da se nađe u albumu za sličice za svetsko prvenstvo, ove, znači da je uspeo u životu i da je uspeo u karijeri. Evo, ti si to učinio te 2010. Neka ti ovaj album sada pomogne da izabereš igrača iz reprezentacije za top 11. Aha. Znači, ne smije da bude niko sa kim si igrao u klubu. Aha. Pa evo, ja ću izabrati, dvomim se između Rukavine i Zdravka Kuzmanovića, ali evo, pošto imam već bekove, dajte da nije Rukavina, ali stavit ću Kuzmanovića. Stavit ću Zdravka Kuzmanovića. Čak ste sarađivali sad u poslednje vreme u Proleteru. Da, da. Specifičan momak i odličan igrač pre svega. On je igrao u Stuttgartu i on je sa mojim bliskim rođakom se pokumio i on je maltene deo naše familije i odličan igrač i sećam se posle te utakmice sa Ganom, pošto je on napravio penal, da je bio toliko razočaran i tužan da je to bilo
duša da je, da duša nas je bolela sve zbog tog perioda, a sjećam se perioda kada je igrao za Stuttgart i tačno smo igrali jedan na drugog. On je bio kao navijen, znači trčao je svuda je trčao i on je i dan danas tako živ i nestašan i ne drži ga mesto, i ali takav je bio i kao igrač. I eto, imali smo sada period tu sreću da sarađujemo zajedno i on se sad polako privikao na taj naš mentalitet, on se preselio u Beograd, pošto je on živao dugo godina u Švajcarskoj i polako ga mi privikavamo na naše i mislim da će se brzo uklopiti. Bio je skoro i on u epizodi Top 11 i zaista je bio fenomenalan. To kako on ispriča anegdotu na onaj svoj način, to je prosto frapantno. A posle te Gane, Antić mu je rekao: mali glavu gore, igraš sledeću utakmicu protiv Nemačke. I stvarno ga je stavio u startnu postavu za Nemačku. I podigao ga maksimalno. Znači, stavio si Kuzmanovića, šta nam fali sada to od pozicije? Sada možeš da popuniš tim od igrača iz klubova. Pa ajde, stavit ću u špicu, stavit ćemo Ruud van Nistelrooy. Stavit ćemo igrača za koje su čuli naši gledalci. Da, on je igrao sa mnom u Hamburgu i to je, on je posle toga igrao za Malagu i tu, da li je igrao još negde, i to je bilo kraj njegove karijere. Stavit ću njega i bili smo u odličnim odnosima. Jesi da je on bio pred kraj karijere i da nije više bio na tom nekom nivou, da nije mogao da tempom istrči to što se od njega zahtevalo, jer u Nemačka isto dosta fizička liga i dosta se traži da se trči i da se radi za ekipu koja god na kojoj god da si poziciji, i mi smo njega ono plakali smo što moramo da trčimo za njega. Međutim, kada dođe lopta u 16-terac, on je to bio nemilosrdan i obožavao sam da provodim vreme sa njim kada su one šetnje pred utakmicu, jer je on mene dosta pričao o njegovim iskustvima dok je bio u Real Madridu, dok je bio u Manchesteru, i onda je igrao dosta sa naših igrača i onda mi je pričao, ne znam, za Roberta Carlosa, za Beckhama, za tako neke, Ronaldo, kakvi su, šta su radili, i uživanje mi je bilo to da slušam, i eto, stavit ću ga u lepo će se slagati sa Pantom u napadačkom tandemu. Pa da. Fali još dvojica. Šta fali? Levo krilo neko ovo? Stavimo levo krilo, da. I možda neka desetka, neki play. Da, i fali nam, da, play. Stavit ćemo Duću Tadića. Mislim, mnogo boljeg. Da, mi smo igrali u Vojvodini zajedno. Duća Tadić, sjajan momak po meni. Najbolji naš ofanzivni igrač ovog veka. Ja ne znam da li mi, ajde, Mitrović ili on, međutim, ja ću biti pristrasan i reći ću da je on naš najbolji igrač ofanzivni kojeg smo imali u posljednjih 20 godina. Mnogo mi je drago zbog njega što je uspeo. On je to uspeo svojim radom, on je uspeo to svojom voljom, svojim mentalitetom, i on je toliko fin i vaspitan dečko i zaslužuje sve ove lepe stvari koje mi se događaju, i mnogo očekujem od njega na ovom svetskom prvenstvu, i žao mi je što ranije, recimo, nije dostigao ovaj nivo, jer sam siguran da bi igrao u nekim najjačim klubovima na svetu. Tako da, Dućine mesto je rezervisano tu gore. Bravo. I još neki krilni, ovamo levo, ili ako hoće da pojačaš odbranu dole, kako god sad? Pa ajde, stavit ćemo ovde Bobana Rajković. Boban Rajković, on je igrao sa mnom isto u Hamburgu. Mi smo igrali dugo godina i u mladoj reprezentaciji, kasnije i u A reprezentaciji. I takođe ima dosta pehova sa povredom. Jedan veliki profesionalac, veliki radnik, dečko koji je stalno u teretani, i on nije u teretani da bi izgledao dobro, nego da bi imao prevenciju od svih svojih povreda koje su ga susretale, i lepo smo se slagali u Hamburgu, i
I bilo je tu dosta interesantnih situacija, pre svega i na terenu, a i van terena, i on je sada, sada je on gleda gde će da i da li će da igra, da li neće da igra, kojim, ne znam još ni on sam koji mu je status, ali... Je li tu u Srbiji? Pa igrao je posljednje vreme u Mađarskoj, mislim da je sada, da je sa njima završio raskinu ugovor i sada ima divnu porodicu koja sve mnogo, mnogi su mi dragi, mnogo ih volim i on svakako zaslužuje da bude u mojih 11. Sad ne znam, jesmo stavili 11? Ja mislim da jesmo, da imamo Gomana, imamo 4 pozadi, 2 na sredini i 4 na... Eto, možda nisu oni najlepši i najatraktivniji, ali oni su u suštini moji i sa njima sam spreman da idem na svaku ekipu i... I u rat. I u rat. Dodaj sam ovde instalor da se posle na fotografiji lepo zna o kome se radi. I fali ti trener samo te ekipe, od ovih sa kojima se sarađivao tokom karijere. Eseviću, da. Evo ti Sunčina, ha? Pa Saviću, pa dvomim se između Lantića i Rajevca, da budem iskren. Mm-hmm. A Saviću, ajde Saviću, ovde, ili ovde? Može, ne, može, ili... može, može kao na klupi ovde, daj, ovde. Antić i Rajevac pomoći, ili u tandemu. Veliki rivali na tom svetskom prvenstvu. Tačno, veliki rivali na tom svetskom prvenstvu i sećam se, Antić pre svega zbog svih njegovih rezultata i kao psiholog i kao pedagog mnogo mi je pomogao i branio i bio je uvek iza nas. Dok je Milan Rajevac mene vodio u Vojvodini i sećam se tada kada smo igrali sa Atletico Madridom, on je meni govorio: Gojko, sanjao sam nešto, sanjao sam tebe i mene u nekoj bistroj vodi. Ti i ja smo bili u nekoj bistroj vodi i uzeli smo neku ribu i držali smo ju u rukama. Ja ne znam, to mora da je neki dobar znak. Mi smo tada bili u Vojvodini, nisam imao pojma i eto. I on se toga setio, mi kada smo igrali sa Ganom, on se toga setio, sećam se, on meni kaže: Gojko, jesi se sećaš moga sna, jesi se sećaš moga sna, evo vidi gde smo sada, na svetskom prvenstvu. I eto, to je eto, neka čovjek priča. Čovjek je dogoro do polufinala, mora da je tamo sanjao samo u Džana u bistroj vodi. Da, da. I ali dogoro... isto, sjajan čovjek i mnogo sam zahvalan na njemu i što me je trenirao i dan danas volim da ga čujem i zaista želim sve najlepše njemu, njegove porodice. Sjajan, ti, ja ću ti za kraj pokloniti svoju knjigu, kad si već pomenuo selektora reprezentacije, ali knjiga Roman o Piksiju Stojkoviću. Hvala lepo. I eto, kratko, recimo, ti si bio ono klasičan primer univerzalca u modernom fudbalu. Znači, mogao si da igraš i štopera, i veznog igrača, pa čak i napadača, što je retkost. Vidiš li u reprezentaciji Piksija Stojkovića nekog igrača sličnih karakteristika Gojku Kačaru? Jako je to pa teško, da, ali... Pa jeste teško, ali ne znam koliko je to dobro. U neki način jeste dobro, ali u drugi način... I nije. Taj trener, on zna, okej, okay. Ovo mi je desni bek i on mi je desni bek i njega računam na desnom beku. Dok je mene su dosta šetali, zahtjevi su uvijek drugačiji, fizički je to drugačije. Kada sam igrao na zadnjim vezom, dosta sam se fizički trošio, puno se više trči, dok kada se igra na štoperu, uglavnom je to pomeranje. I onda taman dok se namestim na jednoj poziciji, dođe... Hamburg kupi dva zadnje vezna ili kupi štopera, jedan se povredi, drugi kaže: ajde sad ti se vrati nazad. I sad u našoj reprezentaciji, pa ja sad ne znam da li možda igra štopera i zadnje vezu, možda Gudelj, eto, možda on može da igra te dve pozicije, ali kažem, koliko je to dobro, toliko možda i nije, ajde. Koga najviše ceniš u veznom redu? Kod nas u reprezentaciji. Da, od ovih igrača defanzivnih karakteristika, a ima ih. Tu Stojković baš ima dobar izbor. Ima pa, i Lukića. Meni se ima. Sviđa, meni se sviđa, sad ne mogu sad da shvatim ko tu igra. Kod nas Maksa. Uvijek. Ali sviđa mi se što je vrlo ofanzivan, sviđa mi se što ima svoj stil igre i što ne ostupa od njega ni jednog trenutka. Napravio je atmosferu reprezentacije da može da mu se veruje. Žao mi je što nije tolika pompa kao što je bilo 2010. i želim mu da napravi tu pompu oko reprezentacije, da ceo
ali nadam se da će do toga da uđe, da će biti puni stadion i kad god igra reprezentacija, jer i momci to zaslužuju svojom igrom. I mislim da je ključ naše reprezentacije napad, kao što je nekada bio to možda defanziva, sada je konačno ključ naše reprezentacije napad i treba da igramo dobar ofanzivan futbal i sigurno sam da ćemo imati malo i sreće, a to je neophodno na turnirskim takmičenjima. Ok, ajde za kraj, podigni tablu samo ka kameri i pročitaj još jednom taj tvoj idealan tim sa sve trenerima. Znači, idealan tim Gojka Kačara je Brkić, Filip Maks, Pahić, Rajković, Pranjić, Zé Roberto, Kuzmanović, Forlan, Tadić, Pantelić i Rudvan Nisteraj. Strašnih top 11, zaista moram priznati. Kad si pomenuo Maksa, bilo bi nelogično da si toliko godina proveo u Nemačkoj, a da nemaš nijednog Nemca. Da, eto, baš. Hvala ti puno, bio si fenomenalan. Molim, hvala vama. To je bio Gojko Kačar u najnovijoj epizodi mojih top 11. Veliki pozdrav od ekipe koja je ponovo realizovala ovu emisiju, a koju čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Svako dobro.